Juče je bio Božić, Hristos se rodi, srećan Božić svima koji slave. Mislim da je ovo izuzetno značajna informacija za sve vas koji me pratite već duže vreme, i možda ste implementirali neke od mojih saveta. Ja sam juče jela sve što je bilo na trpezi, slatko i slano i pržene orašaste plodove, naravno pržene u lošim uljima, suncokretovom, kukuruznom, znači to brzo oksidiše i pokvari se i ne radi ništa dobro za naš organizam. Ljudi moji, kad su gosti otišli, mene je spopala takva gorušica. Ja takvu kiselinčinu nisam osetila nikada u životu. Ja sam stala se udavim, da se ispovraćam. Ja ne znam šta me je sve spopalo, a danas ceo dan imam osjećaj kao da sam lumpovala juče do 5 ujutru. Znači, slatkiši su zlo, šećer je zlo. Znači, smanjite to na minimum. Pogotovo ukoliko imate problema sa kiselinom, smanjite na minimum slatkiše. Ja znam da je nemoguće izbaciti, ali smanjite i takođe hleb izbacite iz upotrebe.